Mi realno sad, ako ćemo da stavimo onako na vagu neke stvari, mi smo slabi odnosno na jesen. Znači, nama su otišla tri standardne igrača, Rnić, Živanović i Matović, to su standardni igrači. Tako je. Znači, a mi još se nismo pojačali krucijalno u tom smislu da njih neko odmeni tim kvalitetom i tim iskustvom i tako dalje. Znači, ne pričam. A Živanović je u drugom delu čak počeo da igra veoma dobro. Jeste, ja ne pričam ovo kao neku vrstu alibija i to nikad nisam tražio, nego pričam ono što je realno. Znači, to je tako za sad. Ja se nadam da će to da bude bolje u nekom nastupajućem periodu. Ali to su neki igrači koji su nama donosili određene stvari, možda ne u toj meri koju smo mi svi očekivali, ali opet njima je treba period neke adaptacije, da dođu do nekog nivoa koji su oni nekim svojim karijerama ranije zaslužili. Pomenuli ste Živanovića, tu je, eto, kažem, taj Matović, Rnić je definitivno otišao i završio u Bačkoj superligašu, ja se nadam da ćemo mi u ovom nekom periodu uspeti da nadomestimo njihov odlazak. Znači, da li dovođenjem nekih od ovih igrača koje za sad čekamo, ili ćemo opet ove neke naše uspeti da spremimo za nešto što nama treba, ali kažem, ono što je realnost je da smo za sada i u ovom trenutku realno oslabljeni. Ovaj sneg vam malo smeta, ali nalazite načina da realizujete plan. Jeste, ono, u principu... Dobro, zima je. Zima je i onda uvek moraš da se prilagođavaš nekim uslovima. Da ne budu povrede neke. Jeste, to su normalne neke stvari. Ja za sve ove godine, koliko sam trener, nisam nijedne pripreme odradio, što kažu da do šr, ono što si ti zacrtao, će to tako da bude. To su stvarno, nismo mi ni Bayern, ni Real, da imamo takve neke uslove da možemo da kažemo, ali ne treba kukati, ja sam zadovoljan, kažem, radio sam u raznim sredinama i ovo je sasvim korektno, znači nemamo mi tu nekih velikih problema, sad smo odradili recimo posljednji trening i u teretani tamo. Imate bazen, imate... Da, znači imamo mi tu neke uslove korektne za ovu priču, ja kažem, ja bi najviše volao da mi smo mogli da idemo na pripreme negde, gledam, sad svi idu negde i tako dalje. U neke Antalije. Malo smo ljubomorni. Dobro. Ali dobro, kažem, takva je, finansijska situacija to diktira sve i onda ne treba biti ni ala, treba biti skroman, kažem, u nekim našim prohtevima i zahtevima. Ja samo mogu da kažem sve najbolje što se tiče napora ove naše uprave, znači na čelu sa Zoranom Nikolićem, koji se stvarno trudi da ispuni sve, da ti igrači budu zadovoljni, da imaju sve na vreme, da što je u ovom vremenu veoma teško raditi. Da imaju brigu samo o terenu. Tu da nije grad, ne bi bilo ničeg. Jeste, ali to je opet neka sreća, kamo sreće da se još više ljudi priključi i da pomognu ovom klubu, znači da svima bude bolje na kraju krajeva. Ja uvek apelujem na to, jer gde god odeš, stalno je neka opozicija ovakva ili onakva, znači... Imate mir da radite sad ovde? Ne, ja imam, nema tu nikakav problem, znači kad nemam tu vrstu mira i tih stvari u smislu odlučivanja, znači vrlo, vrlo lako se mi raziđemo, nije to sporno, znači ja tražim neku autonomiju u radu koja je normalna svugde, znači sem, nažalost, u ovoj zemlji u mnogim stvarima, ali kažem, to zaista tu nema problema i ja bih stvarno volio da svi mi ovde u ovom Pirotu, taj radnički, onako, podržimo. Da svi budemo radnički. Tako je, i onda ne može da bude neuspešno, sigurno. Znači, kad svi smo pozitivni, svi gledamo u jednom pravcu. I ja opet kažem, najlakše je i kritikovati, i naći ovo, i oni svakom će da nađete zamerku. I Cristiano Ronaldo ćemo mi da nađemo kao treneri zamerku, ali ja kažem, ajde izvučemo najbolje i svakog od njih pojedinačno, i onda ćemo svi biti bolji. Gospodin Lazarović, verovali li ne, razgovaramo 20 minuta, moja želja je bila upravo to, da sada na početku kažete ono što dolazi, da vam pružimo punu podršku, imat ćete i kroz prvenstvo, pa vas neću uznemiravati tamo do prve ili druge utakmice, da počnemo da govorimo o nekim još konkretnim detaljima.